rešila misteriju. Dugo se nakon smrti Šabana Šaulić je spekulisalo o nasljedstvu koje je ostavio svojoj porodici, a ono o čemu se često pisalo i pričalo bila je njegova kuća u Šapcu. Navodno, ova luksuzna nekretnina trebalo je da postane muzej posvećen pokojnom Šabanu, međutim njegova ćerka Ilda je otkrila da se to još uvek neće desiti. Kuća je sređena, ja sam je sredila za život. Promenjeno je dosta toga, renovirala sam je. Ušuškala sam je tako da kada god poželim otvorim vrata i uđem u mali raj. To mi je bilo jako bitno. Da li će jednog dana postati muzej, to ćemo vidjeti. Šabanove stvari će biti tu, a ima dosta porodičnih stvari koje su ostale od bake, deke, tate, ali ništa od toga nije prilagođeno muzejskoj postavci, već i življenju, rekla je Ilda.